de esas que dan. Sí. Na red je došao slatkiš, mislim da se ovo zove trdelnik, zapravo i piše trdlo, tradični trdlo, ima raznih sastojaka unutra, snimila sam šta se vide, nisam zapamtila, pa ću vam pripričati u nekom trenutku, a sad je došlo vreme da probam, a kolege će me ubiti jer me čekaju. Dakle, ja sam uzela slatkiš koji se zove Vanilla Dream. Unutra ima puding od vanile, jagoda, odozgo šlag i jedna jagoda i cimet. Ja nisam ljubitelj cimeta. Ostalo mi je više od pola. U principu slatko jeste, ali ne nešto što bih ja ponovo probala. Ne definitivno. Zaboravila sam da kažem da ovde ima neka vrsta polulisnatog testa, a okolo tog testa je šećer. Sve u svemu, ako bih ocenila, neka trojka, recimo.